Da li je bilo pandemije svinjskog, odnosno novog gripa? To je pitanje koje ovih dana ponovo postavlja sve više ljudi širom sveta, a posle objavljivanja izveštaja Saveta Evrope. U njemu između ostalog piše da postoje jaki dokazi da pandemija nije ni postojala. Činjenica je da su farmaceutske kompanije zaradile više od 7 milijardi evra samo na zalihama lekova za lečenje gripa i da je Evropi ostalo 88 miliona neiskorišćenih vakcina, ali i da je novi grip odneo 18.000 života, u Srbiji 137. Sumnje da je priča o pandemiji velika prevara podgreo je izveštaj Zdravstvenog komiteta Saveta Evrope u kome je ocenjeno da je na odluke Svetske zdravstvene organizacije o epidemiji mogla da utiče i farmaceutska industrija. Naročito kada se uzme u obzir otkriće britanskih medija da su čelnici Svetske zdravstvene organizacije uzimali novac od farmaceutskih kompanija i za uzvrat preuveličali ozbiljnost situacije. Ipak, srpski epidemiolozi smatraju da nisu imali mnogo izbora. Da li je sve ovo prenaduvano, da li je neko na tome možda zarađivo i tako dalje? Sve je moguće. Svaka epidemija je situacija u kojoj se izmeša mnogo toga što je i medicina, politika, biznis, odnosno ekonomija. Međutim, ja moram reći, mi smo morali biti spremni. Beograđani sa kojima smo razgovarali ipak misle da je u priču o novom gripu farmaceutska industrija umešala svoje prste. U laboratoriji stvoreno od side pa do današnjeg svinjskog gripa. Možda najavljuju neki kozji grip i tako dalje. To je sve izmišljotina. Ja vozim autobus u gradskom prevozu i treba sam ga već dobiti davno. Sigurno je preodlučeno. I Poljaci nisu poverovali farmaceutima, pa su bili jedina evropska zemlja koja nije kupila vakcine protiv novog gripa. Poljska je radila samo socijalno distanciranje, a nije radila vakcinaciju. To je greška. Druga je stvar što je imala sreće, kao i svi mi, što je ovo izuzetno blaga pandemija. Bez obzira na to što je eventualno ne dogodi sledeći korak, a on bi trebalo da znači i predstavlja određenu poreske olakšice ili veoma jasnu regulaciju u ovoj oblasti, samo će se pogoršavati, samo će veoma često dolaziti do same zloupotrebe pojma društvene odgovornosti i stvarat će se one etičke zamke, etičke klopke gde će se društvena odgovornost veoma često koristiti kao marketing, kao oglašavanje, kao promocija. Na konferenciji koju su organizovali Nedeljnik Vreme i Biznis Info Grup učestvovali su čelnici najvećih medija u Srbiji te predstavnici velikih kompanija i poslovnih asocijacija.